Pozdrav svima i dobrodošli u naš novi video. Danas vam pokazujemo jedan preukusan kolač koji je starinski i super brz. Prvo što smo uradili jeste da smo ogulili jabuke i potom ćemo ih oljuštiti, odnosno izvaditi središnji deo iz njih. Mi imamo ovu spravicu, ali ako nemate možete se poslužiti nož. Ovako treba da izgleda. Sada ćemo da unutra izvadimo sve jabuke. Ovo smo samo odmerili koliko nam je jabuka potrebno. Treba da bude baš onako suzbijene jabuke. I pouljit ćemo i posuti sa malo šećera. Posipamo sa par kašika šećera. Ja sam dodala par manjih kašika, ali treba da sve dobro pošećerite i potom ću staviti jabuke. Ovaj gornji deo okrenut ću ka dole. I potom ćemo uzeti i da ih napunimo. Sada ću vam pokazati šta vam je potrebno za punjenje. Za fil nam je potrebno oko 150 g lešnika, malo plazme i to ćemo sve povezati sa malo meda. Pomiješat ću lešnike i plazmu. Mi imamo ovdje krupno seckane i tu ćemo dodati kašiku 2 meda, odnosno manje kašičice. Evo, pomiješali smo fil i sada ćemo napuniti jabuke sa istim. I evo kako izgledaju punjene jabuke. Ovako smo ih napunili i sada ćemo ih staviti na 200 stepeni 10 minuta, tako 5-10 minuta, samo malo da se one opuste, taman dok umutimo koru, odnosno preliv preko jabuka. Za koru nam je potrebno 5 ovako manjih ili ti srednjih jaja. Odvojit ćemo belance od žumanceta. Umutit ću belanca, u to ću dodati 5 kašika šećera postepeno. U to dodajem i 1 vanilin šećer. Umjesto vanilinog šećera možete dodati aromu vanile, odnosno ekstrakt. Potom, kada sam umutila ovako belanca, dodajem jedno po jedno jaje postepeno.
Kada smo umutili belance i dodali žumanca, dodat ćemo 2 kašike vrele vode. I potom ću dodati 5 kašika ravnih brašna. Dodajem 2 kašike ulja. Ovako. I to ću sve da promešam. Odnosno dodajem i prašak za pecivo jedan prašak za pecivo. Promešat ću sa ovako varjača ili ti nekom špatulom. Nemojte mikserom mešati. Polako da se vazduh iz belanaca ne bi izašao jednostavno. Ovakva gustina treba da vam bude. I sada ćemo da prelijemo preko gotovih jabuka. I evo ovako, jabuke su malo omekšale i sada ćemo preliti smesu preko njih. Malo ćemo promešati pre nego što krenemo da prelivamo. Ovako ćemo malo protresti i odmah stavljamo da se zapeče. Otprilike 20 minuta na 200 stepeni, možda malo duže. I evo, nakon 20 minuta gotov nam je kolač. Ostavit ćemo sada da se prohladi, pošto ne bi trebalo da ga sečete dok je vruć. Najbolje je da ostavite da se prohladi oko 15 minuta, 20. Tako da vam se mi javimo kada bude ohlađen. I evo kako izgledaju, malo nije reprezentativno, ali preukusno je i sada ćemo da dekorišemo sa šlagom. Verujte mi da je ovo jedan baš brzi starijski kolač koji je preukusan i svi ga kod nas u kući vole. I ovako je pravila moja baka, tako da sam ja žela da podelim recept sa vama. Brzo, ukusno i prelepo. Ako vam se video svideo, vi ga lajkujte, komentarišite i prijavite se na kanal. Vidjet ćete kako ćemo mi dekorisati i naravno vidjet ćete presek što je najbitnije. Pozdrav!